Zdravo svima. Evo danas se družimo uz Kraljev gambit. Inače partija je nastavljena prihvaćanjem ovog gambita da bi nakon tog poteza beli razvio skakača C3, a crni pokušao da pešakom podrži s jedne strane svog pešaka, a kasnije pokuša da ugrozi verovatno skakača koji će doći na F3. Skakač dolazi na F3, biva napadnut takođe već tim pešakom i prisiljen na pomeranje, tako da je beli odlučio da izađe skakačem na e5. Samo to pomeranje skakača omogućuje novi napad crnome, dolazi dama na h4, napada kralja dajući mu šah i beli je već u nezgodnom položaju. On se brani stavljanjem svog pešaka ispred. Gubi tog pešaka da bi nakon tog poteza pokušao da prisili svog protivnika na razmenu i igra dama uzima pešaka g4. Dama je branjena od belog skakača, nudi se razmena, ali crni ne želi da menja figure, već nastavlja sa napadom, igra pešakom g2, otkriva svoju damu i daje šah protivničkom kralju. Ujedno ovo je bila žrtva dame, jer beli nema puno izbora, eliminiše tu damu, ali gube sa druge strane topa. Pešak uzima topa i dolazi do nove promocije u damu. Tako da je crni osvojio figuru i naravno ostao na istom, ima damu. Zato sledi sada mali kontranapad, prebacivanjem skakača na d5 počinju pretnje po crnoga. Dolazak skakača na ovo polje je pretnja da dođe i na c7, da šah i osvoji sada topa. Tako da je crni bio prisiljen da se brani. On se brani skakačem a6, brani svog pešaka. Sledi d4, sledi lovac e7 i tu smo u kritičnom momentu partije. Zašto je ovo kritični moment partije? Na prvi pogled sve deluje normalno. Crni pokušava da iznudi razmenu, napada lovcem belu damu, računa na to da ima skakača koji štiti lovca i naravno kralja koji štiti. I zato smo, kao što sam već naglasio, u kritičnom momentu, jer je tu crni napravio prvu veliku grešku. Šta je na ovo odgovorio beli? Šta biste vi igrali kao beli? Možda skakač uzima lovca, nastavili sa razmenom. Ili igrali damom. Ja sam više za ovu drugu varijantu, igrati damom, ali gde? Na koje polje? U našoj partiji beli se jednostavno odlučio da igra dama, uzima tog lovca, daje šah. Tako da je žrtvom te dame prisilio protivnika da igra sada jedino moguće, a to je skakač uzima damu i na taj način izložio sebe, to jest kralja, na ovom napadu. Sledi fantastični napad beloga, skakačem f6, šah i pod šahom crni kralj je prisiljen na pomeranje. U našoj partiji crni ima dva izbora, d8, f8, ali on se odlučuje da ide na polje d8 i svakako gubi ovu partiju matom. Skakač uzima pešaka f7, šah i mat. Na ovaj način je završena ova partija pobedom belog, zasluženom pobedom, jako lepom kombinacijom i matom sa skakačima. A zanimljivo je vidjeti, ako se vratimo par poteza unazad, na ovaj potez skakač f6, posle čega je bio šah i da je u nekom slučaju crni odlučio da igra kraljem na f8, šta bi se dogodilo? Ista je situacija, slična, usledio bi mat lovcem, lovac h6 i to bi bio takođe kraj. I to je sve za ovu zanimljivu minijaturu. Nadam se da ste uživali u velikom i zanimljivom napadu beloga i fantastičnoj žrtvi dame. Toliko od mene. Hvala.